Mada su deo velike porodice koštunjavog voća, zlatno-žute kajsije zauzimaju i na trpezi i u tradicionalnoj medicini posebno mesto. Sveže, suve, kao džem ili sok. Kajsije su jedan od najdragocenijih lekova iz prirode. Ono što je nekada bilo stečeno znanje iz iskustva, brojnim istraživanjima potvrdila je nauka. Kajsije sadrže 10 puta više magnezijuma od ostalog voća, pa u saradnji sa fosforom, kojim takođe obiluju, poboljšavaju funkcije mozga. Ovi elementi mogu da pomognu i u normalizaciji krvnog pritiska, a kalijum karbonat i suvih plodova neophodan je osobama koje pate od raznih srčanih problema, posebno aritmije. Bogate su takođe vitaminima A, B2, B3 i C i korisnim prirodnim šećerima. Kao izvrstan izvor kalcijuma i gvožđa, domaći sok od kajsije se preporučuje trudnicama i maloj deci, jer samo 150 ml sadrži dnevne potrebe karotena. U nedavnim istraživanjima potvrđeno je i diuretičko dejstvo kajsije, pa se ukoliko nije reč o težim komplikacijama, za maksimalan učinak preporučuje 70 do 80 grama soka 6 puta dnevno. Iako je od davnina bilo uobičajeno da se prikupljaju i koštice kajsije i pojede po neko sveže jezgro, baš ovaj deo priče o kajsijama izaziva velike diskusije u naučnoj javnosti. Neosporno je da aleatril, odnosno retki vitamin B17 kojim koštice obiluju, ima veoma snažno antikancerogeno dejstvo, ali istovremeno pojedine stručnjake zabrinjava prisustvo opasnih doza cijanida. Dilemu je koliko toliko rešilo istraživanje meksičkih onkologa koje je potvrdilo da konzumacija 5 do 7 jezgara dnevno predstavlja odličnu preventivu karcinomu bez štetnih nuspojava. Tako je još jednom iskustvo naših baka potvrdila nauka.